Srećan praznik, danas je Sveti Sava i pomalo slavsko, ali svakako svečarsko raspoloženje među nama, tako je jer nam je u gostima divna dramska umetnica Nada Blam, zahvaljujući našoj Ivoni Fuštić koja je gošću birala. Dobrodošli, dame, hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala. Hvala i vama. Je li dobro jutro, dobar dan? Meni je davno dan. Ja nekako govorim dobro jutro do 12 sati. To mi je običaj. Tako nekako shvatam ovaj jutarnji deo dana. Jel volite jutro, Nado? Volim kad sam ispavana. Kad nisam ispavana, mrzim ga. Ja, mislim, volim podne. Kad kasno dođem kući, posle predstave, onda malo volim da se ispavam. Ali jutro je stvarno nezamenljivo i za poslove i za pamet. Može li to da se odnosi i na ove dane vikenda, koji su vikend svima, osim nama trima? Vi na binama i subotom i nedeljom, mi pred kamerama. Taksi vozači, glumci, voditelji, ugostitelji, nema, za nas nema vikend. Dakle, birite neki drugi dan, gospodo. Ima li neke vrste popravnog u životu, da nam neki dan u radnoj nedelji odglumi to da budemo bliski, da imamo tu tradiciju ručka, tradiciju susreta, tradiciju čitanja štampe i već nečeg što vikend i ta sporost u njemu nude? A to je jako teško, zato što je danas potpuno drugačiji život. To sam isto zaključila kad sam nešto tražila stan neki, onda sam videla da su stanovi građeni drugačije nego pre rata. Dakle, po pravilu načina života. Drugačiji je život danas i vrlo se ljudi teško skupe. Imate ceo internet preplavljen onim divnim vicevima. Kaže, bako, došli smo kod tebe u posetu. Baka sedi, oni svi gledaju u telefon. Tako da... Ali kod vas pretpostavljam da nije takva situacija. Vaša unučica je mala još uvek. Imate vremena da se družite s njom i pored svih obaveza? Imam i to mi je, da kažem, eto, neko najveće zadovoljstvo. Dunavski kej, moja unučica, bicikl, tricikl, kuce i naše šetnje, gledanje galebova, golubova i to je stvarno, to ne mogu da vam opišem. Ko to nije doživeo, vidjet će. Da, je li to način kada isključite onaj prekidač na off nakon predstave i da možete svu tu neku negativnu energiju prosto da kanališete u pozitivan način? Ja inače se trudim da imam što manje negativne energije, ali svakako da ti dete ne dozvoljava, vi ste mlade žene, znate da... Sve korose u podne, da. Da. Pa dobro, ali dete ti svakako ne dozvoljava i da si komšija i da nemaš svoje dece, dođu ti dece i oni ne dozvoljavaju da ti bilo šta drugo misliš osim na njegove potrebe. Tako da jeste, to je dobro i da kažemo lekovito. Da, kada pričamo u profesionalnom smislu o vašim angažmanima, oni i dalje ih ima jako puno, bez obzira što ste penzionisani u Narodnom pozorištu i dalje igrate, ali tako? Koje predstave su aktualne, da tako kažem, gde vas još gledaju Beograđani, gde mogu da vas gledaju kada je Narodno pozorište u pitanju? Da, ono što ja sada volim, dakle, mi neke predstave više volimo, neke manje. Ono što ja sad jako volim, to je Crveni šešir sa Minom Lazarević, koji se igra u Paliluli, dakle, Vlado Divljan Cena, Dom kulture Palilula. Dakle, to je predstava o dve glumice, istinita priča u pitanju. Mi nismo sigurni ko su te dve, u skandalu koji se dogodio. Mi smo čuli o tome, znamo ko je u pitanju, ali naravno pisac je bio lukav dovoljno da nas u svakoj sledećoj sceni demantuje, da mi ne pomislimo da su to dve osobe koje mi znamo, koje zna i publika. Jako intrigantna i duhovita predstava je, komedija. Evo sad imamo 30. pa pozivam ljude da pogledaju. Dobar je tekst, dobro urađeno. Mina i ja smo neki par karata, mnogo godina smo prijateljice i čekali smo da radimo zajednički predstavu i evo, sad smo ju radili. Da možemo da kažemo da je praktično i premijera, s obzirom da je premijera bila pre nove godine, ali je tada jedino igrana. Jeste to, a sad je bila, da, to je nova predstava, što bi rekli, nova, ali sada smo imali premijeru srpske, ne srpske lajke, to je isti pisac, imali smo premijeru Sigurne muške kuće, Boris Milivojević i ja u Vuku, to će se takođe igrati u Paliluli, to smo samo jednu odigrali, dakle je sveže pod onako novo izradnje, još škrip i kesa. Dakle, pozivam
naše prijatelje da dođu da vide sigurnu mušku kuću, o ravnopravnosti, da li ona postoji ili ne postoji, treba li da postoji ili ne treba da postoji. Da, to su ona neka pitanja koje pozorište postavlja, jeli, koje mi postavljamo sami sebi u svakodnevnom životu. Ravnopravnost u Srbiji, ajte da počnemo kao temu, na primjer, možemo i to, da li postoji kada... Pa ne, mislim da se ona ništa ne razlikuje od ravnopravnosti u nekim drugim zemljama, zato što slabiji ili jači pol, kako se to obično kaže, žene su te koje odlučuju o tome, nije ni vreme, nego jednostavno imam utisak s obzirom da živim jedan samostalni život, imam utisak da žene neguju svoju neravnopravnost. Da, možda. Da, sad, ovo je tema za razmišljenje u svakom slučaju. Baš kao i ona, vaše prezime je inspirativno Blam. Klincima znači neku vrstu stida. Jesmo li stid izgubili kao kategoriju? Imamo li osjećaj srama nad, recimo, naslovima, naslovnicama? Tu smo tim povodom, nad stvarnošću, na time kakvi smo, na time kako neka predstava, na time kako nešto drugo svako iz sobstvenog ugla gledajući. Ne znam čak više da li prvo nema nikakve veze s mojim prezimenom, to je sad neka nova kovanica, ja kad sam bila mlada, to nije postojalo. A mislim da ljude nije sramota, zato što ako oni nisu u to umešani, vi govorite o posmatračima ili govorite o onima koji stvaraju, ne znam na koga ste... I jedno i drugo, i jedno i drugo, i one razume. Da, ali može li da nas bude stid kao posmatrače ukoliko aktere nije? Hajde da tako ne, onda ne, očito da ne. Očito da ne. Ljudi dosta lažu i kažu da jeste, ali nije ljude sramota. Mislim da se to sad razmahalo, ali ja nisam, mene niko ne pita to, ne odlučujem o tome. Dakle, ako je takvo vreme, onda ja pristajem da je to tako, a što se mene lično tiče, mogu da biram. Da, i možemo da se nadovežemo. U Ministarstvu kulture je predstavljen proglas o stanju pismenosti nacije. Šta mislite, zbog čega se sve više koristi banalan jezik i na prejednostavan način se nekako i objašnjavaju i govori? I skraćenice, stalno vidimo skraćenice. Znate šta, ja mislim da to se zna da je jezik živa materija. To i da se menja i normalno. To naravno. I mislim da vreme pravog jezika, tako mi sada ne možemo da pročitamo Šekspira u originalnom izdanju kako je on pisan. Dakle, jezik je nešto što ide zajedno s ljudima. Takav kakav ti je život, takav ti je jezik. Zemlje koje imaju mnogo, na primjer, izbeglica, koje donesu svoje kovanice, takođe se menja. To o tome pisci treba da misle, a ono o čemu mediji treba da misle, to je o negovanju jezika, što ne rade. Da, ali ne samo mediji, jeli? Kroz školstvo, kroz način obrazovanja treba da se neguje to takođe. Da, to se ne može negovati u životu, na ulici, u prodavnici, u susretima. To se može negovati samo medijima i naravno u školi. Ja vidim da mi na televiziji sada retko na kojoj postoji lektor. Ali uvek kažem, znate, da ne pričamo mi sada kao neki mudraci, novo doba donosi nove navike, možda to tako treba. Da, i nova pravila, menja se dosta toga. Da. Evo, akcentologija se menja. Menja se sve. Čak sam videla, pošto koristim sve društvene mreže i tako, da čak i psovke, to sve se promenilo. E, kad se psovka promeni, onda stvarno, onda ti kažeš, stvarno moram da budem u toku. Da, evo ovde predsjednik zadužbine Dositeo Bradović je rekao da smo došli po malu situaciju koju je Vuk nazvao pravila baba Smiljane. Da, nažalost, tako se danas govori, tako se... A znam li, ali ne možemo mi sad to, kažemo, kritikujemo, a da se ništa ne čini. Prvo i taj koji, kaže, zna da se jezik menja. Drugo, ono što čuju, deca dođu na svet da ne znaju da govore, pa onda nauče. Pitanje je šta mi njih
učimo i kojim putevima dete uči, osim kod kuće, škola i mediji. Mediji su, mislim, dozvolili to, ali to nije već. Pa da, i to pojednostavljivanje stvari, korišćenje uopšte mobilnih telefona, kompjutera. Ja gledam moju decu kada šalju poruke. To je lepo ako se koristi na pravi način. Ali kad šalju poruke, to je toliko jednostavno. To su sada... Ne kuca se više cijela reč, nego se kuca po jedno slovo samo. Naravno, to je njima dovoljno. To je novi vek. Vek brzine, informacija. Meni se to mnogo dopada. Ali tu dolazi isto do toga da nemaju dobru koncentraciju. Ja mislim da je to ključno da problema. Za nešto drugo. A, za nešto drugo. Oni nisu čitali Rat i mir, ali imaju nešto drugo što mi stariji nemamo napred. Pa i Rat i mir pa sad može više... da se pročita na četiri strane. Naravno, pa da. Pa šta, a možda bi trebalo i tu da se osavremeni, ali da ne bude više te standardne lektire koje je bila. U redu je neko ko hoće da se više bavi time i da studira, ali... Ja verujem da ne treba da se stvarno čovjek suprotstavlja točku vremena. To je tako. Da, jeste. Ja sam, evo ovde, jedan tekst izdvojila, u pitanju je Srpski telegraf. Naslov je "Ne dajte deci tunu, konzervi i sveže mleko". Moram da priznam da nisam pročitala ceo tekst, ali stalno se menja to šta je zdravo, a šta nije zdravo. Bilo je, jeli, četiri najveća zla, četiri bela zla. Pa se onda sad vratilo da mast je opet pa zdrava, pa su se izvinjavali američki naučnici zbog toga što su rekli da nije zdrava mast. Kako vi kada uopšte, pa evo, na primjer, kad ste podučavali svoju ćerku ili sad svoju unučicu, šta je to zdravo u ishrani, a šta nije? Kojim se postulatima vodite, da tako kažem? Ja mislim da organizam ti sam kaže, ja sam veliki pobornik slušanja organizma. Naravno, nekad je u pitanju alkohol, droga ili nešto što je stvarno hemijski štetno za mozak, ali ako mi se jede tunjevina, ja ću ju kupiti, otvoriti, pojesti. Ali mislim da mnogo toga je namešteno. Konkurentske firme napadaju proizvode neke koji su vekovima u ljudskoj upotrebi i čovek vekovima koristi, na primjer, beli hleb. Znate, to je ta manija gonjenja. Niste protiv njih bjelog hleba, niste? Ne, naprotiv. Ja sam vam rekla, mi smo pričali kad sam bila dete, pa kad ti mama u školu nam pošalje sandvič sa belim hlebom i puterom, ti si iz mnogo dobre kuće. Ja ne znam stvarno šta imaju ljudi protiv belog brašna i sad je skuplje. Pošto znam da je za vreme okupacije, to mi mama pričala, crno brašno bilo ono jeftino, sad je to skupo. Dakle, to je ipak pitanje trgovačko i pitanje mode. Čovek je svašto jed, pa neka svako bira šta će da jede, ne treba se stalno ograničavati da te hiljadugodišnje namirnice više nisu zdrave. Da. Naravno da postoje momenti kada treba upozoriti na nešto, ali stvarno mislim da proizvođači se takmiče ko će koga da napadne. Jeste, sad je sve u reklamama. Ako verujemo reklamama, neće na dobro izaći. Dobro, mora nešto i da se reklamira, ali da. Ne treba da se čovjek slepo drži. Treba da odredi šta je istina, da razmisliš malo. Ako čovjek vekovima jede hleb, iako je beli hleb, brašno koje je bilo vazda i uvek skupo, znači da to nije otrov. Ne u količinama ne znam kojim. I teško je inače sa mnom pričati o hrani. Ja sam malo deblja, volim da jedem. To je ovako, ali ne hranim se nezdravo, ne jedem masnoće, nemam neke rezultate, što smatram da su sve moje tetke i sve moje bake na fotografijama posle 50. malo se ugojile i to je sada izgleda najveća jeres. Ako te vide da si se malo ugojila, to je kao da si propao čovek. To je nešto potpuno onako nedopustivo. Tako da mislim da je ovo vek nekog ludovanja na tu temu, kao što je bilo tokom ljudske istorije, da su bila je tulipanska groznica u Holandiji, da su, ako znate o tome, tako da uvek nešto novo je aktuelno. Da, mada u onim, pa da kažem, ajde, ruralnim sredinama, pre ste propali ako smršate, a ne ako imate... Jer onda ste jedri i zdravi, ako imate malo viška. Zdrav razum kaže tako. Ne, ja to tako, ja da smatram da je to nešto opasno.
Ja bi možda i skinula, možda i ne mogu, nemam pojma, ali znam da je to, inače, kad se i mlađe žene, kad se uguje, da je to nešto kao propast. Mm-hmm. I to nije dobro, prosto nije dobro. Da, a uopšte nije... ovaj trend mladosti je, ali veličanja mladosti, da svi moramo da budemo mladi, da ne smemo da imamo bore i da moraju da se idu i da se rade razne estetske intervencije. Šta mislite o tome? Pa to je isto jedan štos koji kapitalistički, da kažemo, to je neki kapitalizam koji mi ne poznajemo, ali očito da je to i sada u modi. Recimo, znam da u Americi nemaš penziju, nije to tako, penzijni fond, pa ti dođeš neke godine pa odeš u penziju, nego koliko možeš da radiš. A onda te gazda i poslodavac te procenjuje. Da li možeš da trčiš, koliko možeš da trčiš, da li si mlad. Ako si mlad i mršav, bolje ćeš da radiš. Ako si malo deblji i stariji, ko zna da li uopšte umeš da radiš? Dakle, i koliko možeš da izdržiš? Dakle, ja mislim da je to trend i moda o ljudskoj izdržljivosti. I mislim da je to prešlo malo granicu podnošljivosti, ali naravno tu i neko zarađuje od toga. I svi su na dobru ako su mlađi. Ako su stari, nadrljao si. Ali dobro, sad ti kad to znaš, onda i nije tako strašno. Ja sam potpuno toga svesna. Pa tačno želim da imam onoliko godina koliko imam. A mislim da ne mogu da glumim devojku. Tako mislim da... Evo, to vam je što vam je. Pa rekli bi pubertetlije da nema ničeg težeg, izlaslutnijeg u životu od tih malih godina u kojima su, da je teško, da su neodlučni, da su muke sa svih strana, da im ništa ne ide na ruku, da ih svi nerviraju i samo dodatno otežavaju ono što je inače teško. Ima li neke istine u tome kad se kontrastira jedna starosna dob drugoj? Je li lakše biti u tim lepim godinama u kojima? Najlepše godine su ta polovina života, što bi rekli, zlatna sredina, te neke do 40. između 30. i 40. kad ti nisi ni premlad, ni prestari. Stvarno je pubertet užasan. Ja ne znam, ja se njega ni ne sećam. Sećam se da sam bila potpuno luda, da se ničega ne sećam. Ali znam da mladi ljudi zaista imaju puno brige kako će završiti školu, da li će se oženiti, da li će imati decu, da li će se zaposliti. To je toliko strašno. Ja kada pogledam da je veliki deo iza mene tih muka, sada idu neke nove, onda saista kažem, ne bi više da bude mlada. Pogotovo ne veoma mlada. Jer to je stvarno i za momke i za devojke težak period. I naravno, mi jedni druge ismevamo, što nije dobro. Oni ismevaju starije, a stariji ogovaraju mlađe. To je uvek tako. Bilo i bit će. Da, dobro, oni nemaju još uvijek iskustva, pa ajde, možemo i da im oprostimo. Pa znate, ono, ja sam bila u tvojim godinama, ali ti nisi u mojim. A dobro, to je normalno, da, to me su pisali, to je sasvim normalno. Jeste, to je prosto. Evo, još jedan tekst koji smo našli, koji je jako zanimljiv. Neobičan smeštaj za ljubitelje polarne svetlosti na Islandu. Isto način da se zarade pare, ali jedan neobičan i lep. Znači, skroz je ceo hotel napravljen od leda. I kažu, hotel sa 5 miliona zvezdica. Da, to su ti ekstremi koje vole bogataši, kojima je sve dosadno. Ali mi smo to sve prevazišli. Kad smo bili deca, mi smo se pitali kako to u iglou, eskimi jedu, žive, spavaju. Onda smo saznali tokom života da tu ima nekih zakona fizike, da ima naravno i genetski kod koji ti određenu temperaturu meri i drži te u ravnoteži sa okolinom gde živiš. Dakle, ovo što ste mi pročitali, ja sam, evo, vratit ću vam, čitala da ima neki hotel sada u, da li je Hong Kong ili Singapur, slagaću vas, da bi ja volala da uđeš fioku. I nema ništa, samo ima fioka i tu zatvoriš fioku i spavaš i imaš samo mali toalet i to je nešto vrlo skupo. Ne znam kako se zovu ti hoteli. Jeste čitali to? Poznato mi sve zvuči. Ne znam kako se zovu ti hoteli. A da ste zvezda u nekoj drugoj zemlji, da imate ovoliko onih koji da svakodnevno repliciraju neko od vaših uloga, da samo...
se setimo od ovaj početaka to da ste igrali u jednoj od najvažnijih predstava tog doba? Da ste dobili sve životne nagrade izuzev te količine novca da u nekoj fioci, u nekom Singapuru provedete noć? Ne, ali znate kako, ja sam srećna zato što sam se bavila poslom koji volim. Dakle, ispunila sam tu želju. Samim tim nemam neke naročite želje sada da provedem u tom hotelu, da idem da ovo vidim. Znate, ljudske želje su valjda neko nezadovoljstvo. Nikad neću zaboraviti, moram to da vam kažem, keramičara koji sam nadala da u nekom trenutku kupatilo, vrlo skromno, sa skromnim pločicama koje su jeftinije, i tako sam se divila svakom redu koji dolazi. Ovaj keramičar napravi, zalepi. Ja kažem, jao, što je divno, što je divno. A on kaže, jao, blago vama, gospođo, kako ste sa malo jeftinih pločica srećni. Da to je, jer on radi neke bogataške kuće tamo neke. E, to je prednost. Pa u malim stvarima i jeste sreće. Sve ste rekle. Mnogo hvala što ste bile ovde. Naša Ivona Fuštić i dramska umetnica Nada Blam bile su gošće 27. januarskog prilistavanja. Male stvari, valjda je to čitav život.